Do kraja dana veći deo Evrope biće pod uticajem ciklona, čiji je centar daleko na sever u oblasti Baltika. Ovi oblaci zahvatiće Srbiju, doneće sasvim slabu kišu krajem dana, a zatim već od sutra očekuje se porast vazdušnog pritiska. Mi smo već pod uticajem toplijeg vazduha koji struji sa jugozapada. Danas temperatura do 13 stepeni, a zatim od srede do petka osetno toplije. Živo u termometru biće od 15 do 20 stepeni. Do kraja dana na severu, a uveče i u centralnim krajevima ponegde slaba kiša. Duvaće slab i umeren zapadni vetar. U Vojvodini i na istoku Srbije povremeno i jak. Najviša dnevna temperatura od 7 do 13 stepeni Celzijusovih.